i saglasnosti. Hrvati znači šampion u donorstvu već dugi niz godina. Imaju taj zakon. Znači naša Srpska pravoslavna crkva je bila humana. Deset puta je povećan broj transplantacija u Hrvatskoj. Nije se protivila Srpska pravoslavna crkva, to je episkop Lavrentije je tad iskazao. Ali je nehumano ovo što je opozicija učinila i osporila taj zakon. A lično, drugi put sam već s tim iskustvom od prvog puta, je li bilo lakše, je li bilo drugačije ili je bilo, mislim, ista je procedura, ali... Bilo je lakše, ja sam i onda objasnili, pošto je najkritičnije posle to, recimo, 7 dana kad vam skidaju, da kažem, zavoje, tako dalje. Pa to, što se rekao da je bolno, da. I onda, kad imao sad ta procedura sa povedonom, to bez problema, mislim. Da, sad ste već bili potpuno spremni na ono što vas čeka posle, ali... Ali, kažem vam, taj osjećaj vas prati... To šta ste uradili ceo život, taj pozitivan, šta ste uradili za nekog drugog, ko ste, šta ste, šta god radili, to će vam ostati za uvek nešto pozitivno radi vašeg osjećanja. Da će drugi to da cene, neće, to je potpuno nebitno, to ostaje vama. To se ne radi. Nešto najpozitivnije. Tako je, da. Evo, kada pričamo o donosu, doktore, ono što hoću još da vas pitam... Ajde da krenemo do oporavak, kad govorimo o oporavku kože samog donora, jel ostaju ožici? Ostaju ožici, a sad to je individualno kao i svaki ožiljak, znate, nekome vi napravite mali rez, bude ožiljak, što kaže, skoro nevidljiv, nekom to bude malo hipertrofičan, u svakom slučaju znaju da budu ožiljci, mogu da ih prate nekoliko mjeseci pa do godinu, nekome baš retko i do 2 godine, ali manje više nestaju. Ja x puta sam imao prilike da vidim, da skidam neke druge promjene i tako dalje, ljudima koji su davali kožu, bili ili donor ili nije iz nekog drugog razloga, pa vi teško možete da primijetite odakle je ta koža. Pogotovo, kažem vam, što sad postoje ti sjajni dermatomi električni, gde stvarno vi možete tačno da precizirate koliku debljinu. Ja znate, kad vi to radite ručno, ipak je to malo. Precizirate koliku debljinu kože možete da uzmete, tačno onoliko koliko treba, jer ta tanka koža, transplantati, tišovi, što ih mi zovemo, što su tanji, oni se brže primaju. A nama je to mnogo bitno. Jesu to kožni kalemovi? Faktički kalemovi koji se stavljaju i zahvaljujući vas organizaciji. Volela bih to malo da objasnimo, plastičnije, što bih se reklo, jer to zapravo, šta su kalemovi? Jer to nije direktno koža na kožu, pa nam samo nekako slikovito objasnimo. Koža na kožu ne može, koža na kožu ne može. To je koža na ranu. Koža na ranu. Pa vi kad uzmete 2 kože, bila vaša, to ona neće nikad zarasti jedna za drugu. Ali ako imate ranu, pa skinete, uzmete kožu sa drugog mesta i stavite, to je takozvano tiršovanje. Dakle, ili što bi vi rekli, ajde kažemo onako narodno kalemovanje ili transplantacija ili premeštanje sa jednog mesta na drugo, kao autotransplantacija, koja je u ovom slučaju sa onog čoveka sa jedne regije njegove, nego sa lično sa jedne regije na drugu, a u drugom slučaju, u ovom slučaju što je o čemu pričao, Nebojša, vi uzimate od druge osobe isto takve transplantate, pazite, isto takve, ali isto je potrebno da je to rana na koju će da se taj transplantat primi. Samo je razlika što je transplantat koji se primi kod onog sobstvenog tkiva, dakle uzimate, on ostaje trajan, a ovaj je privremen. Ali je nama to privremeno, od mjesec i pol dana, to je nama najbitnije. Najvažnije, tačno, zbog ove procedure koja traje. Pazite, vi sprečavate infekciju, pazite, gubljenje tečnosti, sepsu i tako dalje. Dakle, sve je to ono što se, ali ako imate pokrivenog čoveka sa kožom, a još zaraslom kožom, onda on to sve izbjegava. I vi čekate lagano, pomalo, njegovu kožu. Mi smo recimo uzimali kožu sa osobe koja je opečena, pa po 5 puta smo mi uzimali za toku liječenja, u toku liječenja sa jednog mesta. A recite, da ostanemo još kod tih kalemova, kako vi kažete, narodskog izraza, postoji situacija kada se kalem ne primi, a postoji kada se primi. Šta čini tu razliku? Šta su razlozi? To vam je razlog, ako mi to, ali vrlo smo iskusni po tom pitanju u liječenju opekotina, ako vi skinete, vi morate da skinete opekotinu do zdravog tkiva. Dakle, suština je da je podloga zdrava. Znate koliko puta smo mi imali takvu situaciju upravo o kojoj se mi sad pričamo? I mi dođemo, skidamo i dođemo do tetiva.
Pazite. Mm-hmm. I vi, žao vam je, znate šta vam znači, jer vi znate šta znači tetiva za jednu ruku, ali vidite da je ta tetiva skuvana. Mm. I jednostavno nemate kud. Jasne, i vi skuvanu tu tetivu ispečenu skidate, znate da taj prst ili nije bitno, noga nije bitno, ostaju bez funkcije i tako dalje. Možda ćemo mi to kasnije se mi bavimo rekonstrukcijom, pomognemo dosta, ali priroda je priroda. Ne možete vi, kad je u pitanju rekonstrukcija, ići paralelno s prirodom. Paralelno s prirodom, da. Posle određenog vremena, zapravo, koža ima svoj proces i ona, ta koža koja nama nije pripadajuća, ona jednostavno otpadne. Vidite, ona tako otpadne, lagano otpada, pazite, ili je mi, čak ako imamo dovoljno njegove kože, ili je mi skidamo. Ali mi sad imamo jednu zdravu podlogu, jer ona se primila na zdravu podlogu. Ili ona nekrotizira pa se lizira, mi to zovemo lizira, lepo je skinemo, ostaje lepo crvena podloga sa granulacijama, na koju će sjajno da se prihvati sad neke to malo parče njegove kože, ali je to trajna koža. Dakle, to je procedura. Zato mi imamo kod opekotina 80, kod malog Marka je bilo 92% i tako dalje, zato mi imamo po 43 operacije za vreme lečenja. Znate šta je 43 operacije, 43 totalne anestezije i tako dalje. A cilj je samo jedan, da se dete izleči, ne samo dete, nego pacijent, i mi to uspemo. Znači, verujte, vi ne možete da verujete koliko se mi srodimo s takvim pacijentima. Vi ne možete da verujete koliko je to nama bitno, ali vi ne možete da verujete koliko je to za nas traumatično. I samo da vam kažem još jedno, imali smo prilike, nije više puta. A što je traumatično? Evo sad ću vam reći što je traumatično. Dešavalo se slučajevi gde vi imate, recimo, eksplozija baruta, pa jednom su iz Crne Gore dovezli 4-5 ljudi. Pazite, oni imaju 98% opekotina. Oni kompletno su opečeni. Oni još nisu u takozvanom šoknom opekotinskom stanju. Ali šta se dešava? Gledajte, vi sa njima pričate. Vi sa njima pričate, svesno pričate. Oni vam odgovaraju. A vi znate za 2 ili 3 dana ili 7 dana da oni neće biti živi. Znate vi, znači, i oni ljudi pokušavaju da vam kažu, znate, doktor, učinite sve. Znate, a vi ste svjesni jer apsolutno opekotina 98% ne postoji, je nespozitivna. Ne postoji mogućnost da se to preživi. Znate kako je to. Da, ne postoji taj strah upravo kada govorimo, različiti su strahovi, predrasude, stereotipi, naravno kada ne znamo, onda nam se to otvari mnogo brojna polja. Ali šta je vaše lično iskustvo kad pričamo o ovim ožicima? Jel, su ostali ožici na tim mestima odakle ste vi i vašu kožu transportovali? Pa dobro, jesu, ali objasnio je doktor, ovo je bilo pre 18 godina i 17, tako da sad imaju bolje metode, tako da, mislim, meni to nikad nije bilo, ali to su važno, vrlo da blagi bili, mislim, meni kao muškarcu to potpuno nebitno da li se nešto tu na butinama, zato su uglavnom donori iz tog razloga i muškarci, nego samo bih hteo jednu stvar koju smo možda propustili, a to je da zaista pozovem ljude. Nismo. Da potpišu, dobro, da. Nismo, ali ajde. Da potpišu donorske kartice. Znači, pošto mi sad više nemamo zakon, rekao sam, nehumanim postupkom opozicije, i zbog tog nehumanog postupka, pazite, kod nas... Nebojša, samo da pitam, da. Gde se potpisuje? Mi smo sad, dok smo pratili kampanju, trenutno, imali smo tačno mesto. Trenutno, ja ne znam, negde u zdravstvenom sistemu, ja sam 2005. Imate to, donorske kartice, otkud u internetu uvek ćete naći. Ja mislim sad, ima i elektronski, ja sam 2005. Na transfuziji, potpisao. Na centrima za opekotine, da, u ministarstvu zdravlja, ima to na više mesta. Mislim, na e-upravi isto to ima, ja sam 2005. potpisao donorsku karticu, tako da sam sada potencijalni donor. Ali mi, zbog toga što nemamo zakon, onda moramo da se obratimo donorima i karticama, i to je trenutno najbolji način. Inače, kod nas se procenjuje da u Srbiji, mada nema zvaničnih podataka, od 30 do 50 ljudi godišnje umre zbog nedostatka organa za transplantaciju. Da. A organa za transplantaciju bi bilo više da opozicija nije osporila ovaj zakon pred Ustavnim sudom. Tako da je humano da se ljudi što veće broje rave, nema straha, to je posle smrti, smrt je konačna i neumitna, nažalost, i onda činite jedno humano delo posle svoje smrti. Proces je o tokom koji traje. Da, je se radi, evo, kada već govorimo o smrti, pa kada govorimo o preminulim pacijentima, je se radi sa njihovog tela presađivanje kože? Postoji i ta tehnika, naravno. Nekad se to radilo, kad je, ajde kažem, bilo malo drugačije. Pa, međutim, da bi se to sada
moglo raditi. To nije raditi. Često kod nas. Ne, sada se to uopšte ne radi u ovom momentu, jer su zakonske procedure mnogo pooštrile. Dakle, treba pristanak rodbine ili ako već nema karticu, pristanak rodbine. Rodbina vrlo često to ne želi, najčešće ne želi i tako dalje. Onda pazite, zavisi od čega je pacijent i umro i tako dalje. Ne može to da bude neke infektivne, neke bolesti i tako dalje. Rizično je. Uglavnom, ako je pacijent podlegao zbog neke traume, to je već neka druga stvar, ali ne može bez, kao da uzimate bubreg, tako i kožu, jasno, ne može jasno, bez dozvole. Jasno, bez kao dozvole. Organ, ono što jeste, smo pričali i organ na početku, i koža je organ. Da, a ono što hoću da vas pitam, evo, naravno, bavimo se kožom i sad tu opet, kažem, postoje. Evo, rekao nam je Nebojša, pa naravno, kao ostalo je mali ožiljak, pa je to sad vremenom prošlo i šta je muškarac bez ožiljka, postoji to, ali sa druge strane, jel se promeni boja kože, jel ponovo ta maljavost, koja verovatno je nema, jel se obnavlja taj čitav proces, jel imamo osjećaj za dodir, što mislim da je najvažnije? Ne, sve ću vam reći. Sve se, ništa se tu, pogotovo sada s ovim normalnim dermalnim dermatomima, ništa se ne gubi. Mm-hmm. Niti se gubi maljavost, niti se gubi osjećaj, senzibilitet, dakle, apsolutno ništa. Jer vi skidate, kažem, od tih pet slojeva, vi samo skidate taj epiderm, taj površinski sloj, svi drugi adiksi kožni se nalaze u dublje. U jedno vrijeme bude koža možda malo suvlja, pa je treba malo nanositi nekih masnih krema, vlažnih krema i tako dalje. To je sve najmanji se problem. To, sve se to obnovi i verujte, posle izvesno vremena to je potpuno normalna koža, vaša koža koja apsolutno kao da nije bila pod tom minimalnom, ipak je to minimalna trauma za tu kožu kad se sve sabere, tako da mislim da oni koji razmišljaju i boje se ili tako dalje, mislim možda ja to malo gledam sa neke druge strane, možda gledam sa ove moje lekarske strane i tako dalje, ali nije to uopšte neka trauma, više je to ako neko želi, ako neko hoće, ako ima neki svoj unutrašnji poziv da pomogne, onda je to sve drugo što to malo boli, što to traje. Ma da, čak i kad stavimo to na tas, sve je to tako da lepo u odnosu na osjećanje i uopšte na tu moć da smo nekome mogli da pomognemo. I kad reče za kartice, mi smo, pa tako negde, oko 2010. i 2011. svi se klinike za plaćnu hirurgiju pekotne VMA potpisali. Dakle, i doktori... Dali ste primjer, da. Tako da, evo recimo, to je jedan, mislim da je jedan veliki broj klinika također na Vojnomedicinskoj akademiji. Pogotovo mi koji znamo šta znači, jer ako vi niste tu, vi ne možete znati, definitivno ne možete. Mogu ja da pričam danima, da objašnjavam to. Znam. Ali tu traumu, tu opekotonsku traumu, tu šok terapiju koju mi moramo znati. I znate, tih 24 sata prvih kod tih teških opekotina je životno bitno. Mm-hmm. A to je samo nadoknada tečnosti. Koja mora malte ne da bude u sat vremena. Prvih 6 sati, drugih 6 sati i onda 12 sati. Ako nemate tu proceduru tačno određenu, vi gubite pacijenta. Se oni ulaze u opekotinski šok. I kada govorimo o timu, koliko ljudi zapravo je tu koje radi tačno kao sat da bi se sprovela jedna ovakva procedura? To zavisi od površine, od opekotinske rane. Mm-hmm. Ali, ko mora se biti u timu? Pa gledajte, prije svega tehničari su tu nezamenjivi. Mm-hmm. Jedan tim tehničara na Vojnomedicinskoj akademiji koji je previjao takve pacijente, kupao, previjao, je nezamenjiv, razumete? Međutim, razumite. Dolaze, imate nove koji se obučavaju uz starije i tako dalje. To jest, ako ja vam kažem da za jednu opekotinu, srednju opekotinu, treba oko 250 metara gaze, pa neko će reći, pa da li je to moguće? Da, 250 metara za jedno previjanje. Za jedno previjanje koje zna... Ako vi meni kažete, ja ću vam poverovati, zato što sam imala, mislim, moje su bile promeraj dva tu na licu, sva sreća bila sam dete, pa je nekako to sve bilo brže i bolje, tako da znam tu čitavu proceduru i znam koliko znači tim i zapravo ljudi koji su oko vas. E, sad, kada govorimo i ovom dečaku i ovoj devojčici, jeste u kontaktu sa njima? Pa, na sreću sa Urošem sam u kontaktu, on je
kao što je doktor rekao, se oženio. Da, da. On je, bili smo da se poznali, kažem, visok, snažan, mladi čovek, znači oporavio se od svega onoga što ga je snašlo. Još tada se videlo da on ima jak organizam kad je imao 12 godina, tako da sam sa njim u kontaktu, a nažalost, ova devojčica je preminula, ja sam joj dao kožu u januaru 2006. Ona je u avgustu 2006. preminula, prosto takve su bile posljedice kod nje, jer ona je bila opečena kipućom vodom, eksplodirao je ekspanzioni sud u njihovoj letnjoj kuhinji, prosto njen organizam je tako reagovao, dešava se da određeni pacijenti, ja sam bio, to je jedan od najtužniji događaj u mom životu, jer njeni roditelji su me zvali u tom trenutku kada je ona umirala. Mislim, ja sam bio u vezi sa njima, došao sam na VMA i desilo se da je ona baš umrla dok sam bio tamo jedno 3-4 sata.